te moram naći, ti sam već videokaseta, kod će šta znam da se prebaz na CD ima interesantnih stvari. Ako sad ne radi u sljedeći par godina, ništa tu više nema. Neće li ti godine naći. Ako i ne motaš, ne premotaš, znaš to napravije. Ali kazi, ti će ti da rekordirati naći, izbog jedan paraka. Oni što vidu, ne znaju, znam što treba. Niste još identifikovali. Ako je dobar snimak na YouTube, prepoznat ćemo njih. Neko će njih skontati. Koji zna, može i vidjeti. Znaš, faca se može vidjeti. Ne, ovaj prvi nekako mi faca ono... Ovaj. Ma ja. Ja bi njega prepoznao kad bi se pojavio ponovno. Prepoznao bi ga, što ne... I pazi, da ga znam, prepoznao bi.